bez ustručavanja. Dobro večer. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost je profesor Vladimir Vuletić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i bolje te našao. Takozvani pokojni Toza. Jer nikad ja sam življe, nikad življe. Nikad življe. Nikad življe. Dobro. Ja sam vas upokojio u posljednjoj emisiji. Ali evo, kao što vidiš. Ali, Vaskrs je. Evo, Vaskrs je uskoro. Vaskrs je za nedelju dana i onda čuda se dešavaju. Evo, danas smo ušli u Jerusalim. Zamislimo smo danas ušli u Jerusalim. Gde nam je magarac, pošto je Hristo. Tu je sve. Blagovesti su tu, tako. Vezali smo ga ispred studija. Dobro, koliko živaca nam je ostalo posle posljednjeg derbija? Ali da kažemo, snimamo pre ovog derbija u kupu, analiziramo samo ovaj derbi u prvenstvu koje je, ja mislim, i najbitniji koji odlučuje sezonu. Dakle? A šta reći, a ne pomenuti pre svega činjenicu da Partizan jednostavno u jednom derbiju kojem sudi Pavle Ilić doživi onakvo silovanje i nakon tog silovanja mora da kaže da uživa u seksu. To je bilo Partizanovo prvo susretanje sa Pavlom Ilićem, a posle tog jednog takvog silovateljskog čina, Pavle Ilić, naravno, znate, poštar uvek zvoni dva puta, zločinac uvek vraća na mesto zločina i u svemu tome, naravno da sam očekivao ono što smo videli sada na ovoj utakmici. Vi se sećate da smo mi i na prvoj utakmici koja je bila Partizanova u ovoj sezoni. Čini mi se, jednu stvar možda ljudi prenebregavaju. Pazite, kolega Vladimir Terzić i ja, advokat iz Šapsa i ja, smo nakon one utakmice na kojoj je Partizan ovako brutalno bio pokreden u prvoj utakmici ove sezone, pokrenuli, dakle, i podigli krivičnu prijavu protiv četvorice tada sudija, prvog sudije, sudije iz VAR sobe i još dvojice sudija koji su pomagali prvom sudiji. I čini mi se, nemojte misliti da je ovo sada što kažem u dobroj meri neka vrsta prebenevolencije, ali činjenica da je Partizan imao sasvim solidno suđenje u dakle, prvom delu ovog šampionata. Neću reći da je to samo zbog ove krivične prijave koje smo mi podneli, ali činjenica je bila da nakon tog tako početnog, pazite, kopačkama, nogama, rukama, zubima, kundakom, rekao bih i svakom onim nožem, znate, na pušci, je Partizan pokušan da u svakom smislu te reči bude uništen, ubijen, savladan, spotaknut i na kraju krajeva osakaćen još u prvoj utakmici. Nakon toga se to ipak nije dešavalo. Partizan je, i moram reći jednu stvar koja će vjerojatno delovati danas jako zanimljivo, bio prvi put šampion jesenjeg dela prvenstva, a da neće uzeti titulu. Uvek kada je bio jesenji šampion, Partizan je bio i šampion. To je jedan zanimljiv podatak. Ovoga puta će se to prvi put i ta tradicija, evo, čini mi se, će biti srušena. Za to se pobrinuo mali silovatelj Pavle Ilić, čovek koji je apsolutno nedostojan sudijske pištaljke. Komu je dodelio to, čija je on produžena ruka? Jedno objektivno voditeljsko pitanje, dakle, navikli ste da kad se govori o derbiju Partizanu, da je ovo centar objektivnosti, tako da... Jedan sasvim objektivan odgovor u tom pogledu, on je apsolutno produžena ruka onoga ko danas u svemu tome odlučuje o svemu u srpskom fudbalu. Ako mislite da je to Dragan Džajić, nije. Ako mislite da je to čak i nesečni potpredsednik, jel te, i bivši ministar za, kako to kažu, apskom ili kravlja mleko, ili kako hoćete, nije. Jednostavno, danas mi ovde imamo situaciju da u svemu tome Pavle Ilić predstavlja, bukvalno, u pravom smislu te reči, jedan, ja bih rekao amalgam, činjenice da u svemu ovome ništa se u ovoj zemlji ne može danas desiti. Počev od pitanja da li imamo premijera ili nemamo, da li imamo danas izbore ili nemamo, da li imamo bojkot ili nemamo, da li imamo izlazak na izbore ili nemamo. O svemu tome, verujte, odlučio sam na jednom centru moći, taj centar moći u ovom slučaju, verujem da u dobroj meri možda nije bio direktno konstatovan, ali postoji, dakle, jedan spisak, znate, kako imate sekiru,
zlu ne trebalo kada dođe do požara. Razbiti staklo u slučaju požara. Pavlić je razbijeno staklo i sakirao u slučaju požara. Mm-hmm. Moglo je da bude nezgodno, vrlo nezgodno, da je izgubljena ta utakmica pred utakmicu koja sledi sutra. Mm-hmm. Da, ali opet, mislite da je neki duh koji se obično javlja iznad Marakane upravljao njegovim odlukama? Ili je ipak njegova nesposobnost, jer je on bio najslabiji akter na terenu, zapravo proizvod onoga što se dešavalo? Nije on bio najslabija karika na utakmici, on je bio najjača karika na utakmici, najjača zvezdina karika, najjači zvezdin igrač, najjači zvezdin čovek koji je u svemu tome apsolutno kreirao onaj rezultat. 15 minuta produžiti utakmicu. Znate. To ja ne pamtim da se ikada desilo. To je prva stvar. Druga stvar, onako suditi dva penala, znate, od kojih ovaj drugi, herujte, pa jedno obično oko, a kamoli sudijsko oko, u tom pogledu ne može da ne vidi da ono nije videlo prvo od penala, jeste situacija u kojoj neko, znate, nije dovoljno čak ni 2-2. Mora biti 3-2. Zvezda to nije najslabija karika, to je ozbiljna. Zvezda je postigla 4 gola. Jedan je poništen. Jeste. Koliko golova je... To čovjek koji nije regularno. Jedan VAR hteo da konsultuje. Koliko je golova regularno? Je li prvi gol regularan? Prvi gol je iz penala, da, to sa greške da. Naše odbrane. Jeste, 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 to je u redu. To je u redu. To je u redu. Drugi gol, poništen je, mislim da je Kataj. Je li u redu što je poništen? Jeste, i to je u redu. Treći gol je kakav? Za mene potpuno sporan. Zbog čega? Pa, apsolutno u tom pogledu, ako vidite jednostavno situaciju u kojoj se sve to dešava, potpuno je jasno da nema ni govora spornom momentu koji je, dakle, definisao onakav gol. Taj gol jednostavno u tom pogledu nije bio ni na koji način rezultat dozvoljene situacije. Dakle, jednostavno, ta situacija nije mogla prethoditi tako na gol. Mislim, ja nisam sudija, znate, ovo govorim iz potpuno jednog ugla gledalca, ali... Je bio faul u napadu ili nije? Ja ne bih rekao. Ako nije bio faul u napadu, onda je 2-2 regularan gol. 2-2 je za mene regularan rezultat ovog utakmice. Znači, treći gol je regularan. Pa, u stvari, drugi treći, ali je poništen, treći je poništen, a četvrti je apsolutno skandalos. Znači, nije faul, ili je faul izvan 16, ili je stat na loptu. Ja čak mislim da nije ni faul. O čemu se radi? Kako je onda, koja logika je navela Pavla Ilića da dosudi penal? Ako ima logike? Pa nema logike. Logika je samo jedna jedina. Pravilo? Pa pazite, pa to je logika koja kaže ukoliko postoji bilo kakav kontakt igrača Zvezde sa loptom, i igrača Partizana koji je tu negde u blizini, to je dovoljno da se na bilo koji način definiše jer se sudi faul. To je samo dovoljno da neko tu bude blizu. To je takozvani remote control. Povreda vazdušnog prostora. Tako je. Povreda vazdušnog prostora, može se tako reći. Mm-hmm. Apsolutno. Šta Partizan ima kao instrument da to ospori, da se bori protiv toga, osim lažnih najava da neće učestvovati na utakmici polufinala kupa, pa da poliže to što je ispljunuo? Partizan je to već polizao. Pre pola sata izašlo je saopštenje fudbalskog kluba Partizan zvanično da je upravni odbor Partizana, citiram, doneo odluku da će sutra igrati utakmicu i da će, jer je on odgovoran prema svojim igračima, prema svojim navijačima, prema svojoj tradiciji, svetlo i tako dalje, prema svojim, dakle, i naravno, jer je Fudbal savez Srbije, koji inače smatra odgovornim za sve ovo što se dešava, i u tom pogledu će, kaže, preuzeti ili preduzeti nekakve specijalne mere. Ja ne znam šta su specijalne mere koje će sutra... Šta su instrumenti koji su... Sad ću vam reći jednu stvar, pazite. Dostupni Partizanu. Dostupni Partizanu ne postoje ni jedan element. Mm-hmm. Partizan je, evo, dakle, vrlo jednostavno. Ja moram da se vratim i da vam opet kažem nekoliko stvari. Ko danas čini upravni odbor fudbalskog kluba Partizan? Upravni odbor fudbalskog kluba Partizan čini samo jedan čovek, dakle, Miloš Lazura, generalni direktor, koji nema predsednika formalno, pazite, Partizan predsednika nema od septembra prošle godine. E, da li mi i dalje zaboravljamo još jedan u nizu podnetih ostavki
Još jednu nizu podnetih ostavki Milorada Vučanića, koja od tada, dakle, ponaša se kao neka vrsta, znate, Bela Lugošija, onog preživelog vampira i prvog Drakule, koji je bio možda i najjeziviji u svemu tome, dakle, koji ne možete gubiti, jednostavno, to je nemoguće. Čovjek koji je preživljava, znate, koronu u 74. godini života, posle 21 dana na respiratoru, umre Đorđe Balašić, nije umro Milorad Vučanić, znate. To, mislim, naravno, ne želim niko da umre, ali ovde je činjenica da vi imate jednog Belu Lugošija. Ako je već Bog morao da bira. Pa pogao je drugačije malo. Bože, aman. Da budimo realni, zaista. Šalimo se, želimo zdravlje svima. Ali opet. Ali opet realno. Debaš nas. Đoleta, majku. Pa pobogu. Uze nam Đolet, ostavi nam Vučevu. Pa zamislite sad to. Koja je to Božja kazna? Pa teška. Teška Božja kazna. Teška Božja kazna. Teška što drugi ljudi misle uopšte. Ko je ovaj kad izabrao Severinu? Pa ne tu Severinu, pobogu. Tako je. Upravo to. Upravo je to problem. E sad vidite, taj Bela Lugoši srpskog fudbala i Partizana, čovek koji nekako stalno preživljava i stalno podnosi ostavke i stalno se vraća iz tih ostavki, on je i sada predsednik Fudbalskog kluba Partizan. U ostavci, ali predsednik po statutu sve obaveze, sva prava i sve dužnosti obavlja shodno tome kao da je, tako je, dok se izabere novi. Skupštine nema. Izborne skupštine nema. Upravni odbor svodi se na nekolicinu ljudi koji za jedan ćevap Miloša Vazure spremni su da glasaju apsolutno sve. U tom upravnom odboru nalazi se, znate, nekoliko starih ljudi preko 70 godina koji, dakle, su i sami dolazili u poziciju da kada Miloš Vazura kaže, e, vidi, ako ti nećeš da glasaš, ima ko hoće, i oni, tako koji ga pogledaju i kažu, pa dobro, jel može bar ćevap za ručak? I oni jednostavno, takozvana ćevap uprava, sajedno sa još nekim koji nisu dostojni tog ćevapa, kao što su recimo neki, znate, ljudi iz jednog sela okoline Šapca, koji primjer radi su autodileri i mi govorimo često o jednom drugom dileru iz Prislonice, a mi imamo ovde jednog autodilera iz Male Vranjske kod Šapca. Tako da sve je to isto, sve je to vrlo slično. I sad vidite, takva uprava, koja ima Belu Lugošija za predsednika, ima Miloša Vazuru, jednog potpuno autokratkog, jednog potpuno, dakle, godinama građenog i smišljenog i veoma u tom pogledu pripremanog od strane još jednog drugog čoveka za njegovog naslednika, a to je Žarko Zečević, ta dvojka danas vodi Partizan. Zečević Vazura. Zečević se nikada nije povukao iz Partizana. Oni koji to misle, grdno se varaju. Žarko Zečević na mestu potpredsednika Olimpijskog komiteta Srbije u toj svojoj toploj košnici jako lepo uživa, ali istovremeno voli da kadrira u Partizanu i kadriraju vreme dok sam ja bio i zato sam i otišao između ostalog. Jer Žarko Zečević... Pa, čekajte, sad je on treća osoba zbog koje ste otišli. Prvo je bio Vučić, pa on je bio Vučelić, pa sada i Zečević. Ništa manje. A taj Vazura, da li je... On je bio samo pion koji je to ispunjavao. Autokrata i u tom periodu. Apsolutno. I da li je ta uprava bila ćevap uprava i kada je vas birala? Kada je mene birala, nije. Kada je mene birala, ta uprava je bila 2016. godine. Nemojmo zaboraviti. Ćevap uprava postala je 2019. godine. Ćevap skupština. Ćevap skupština, tako je. Pa ćevap skupština je, naravno, osnov za ćevap upravu. A ćevap, znate, pazite, nije to ćevap skupština. To je dugme skupština. Jel kum nije dugme, kaže naš narod, a skupština je prepuna njegovih kumova, prijatelja, saboraca iz perioda kada je bio predsednik studentskog parlamenta i tako dalje. Znate, to je skupština Fudbalskog kluba Partizan. Ako vi pogledate tu skupštinu, vidjet ćete da tu nema ni jedno ozbiljno kredibilno ime iz Partizana. Tu ćete vidjeti gomilu imena koja prvi put čujete. Vi ćete sad reći, a zašto je to tako? Pazite, statut koji sam svojevremeno izgradio u Partizanu, koji ljudi u dobroj meri potpuno neopravdano, potpuno površno, potpuno, ja bih čak rekao, u dobroj meri, bez ikakvog razloga, pripisuju kao nekakvoj, ne znam,
čarobnom prahu koji jednostavno drži Vučelića i Vazuru u Partizanu, jer sam im ja poslao taj čarobni prah, pa ne može niko da ih skine sa tog mesta, jer oni su kao jeli Asterix i Obelix, a ja sam neki Vencingetorix koji im je vrač, koji im je taj čarobni prah im poslao po njima. Uopšte nije tačno, znate, statut je perfektan. Statut je smišljan kao jedna ozbiljna, dakle, takozvana check and balances pozicija u kojoj predsednik s jedne strane i sa druge strane generalni direktor jesu deo samo bicefalne egzekutive. Dakle, neka vrsta dvoglavog izvršnog organa koji je opet u velikoj meri zaista zavisan od skupštine kao vrhovnog organa. Pazite, druga je stvar što je tu prvu skupštinu izabrao organ koji se zvao Klupska izborna komisija, jer je to bila nulta tačka, neko je morao da počne, i po toj nultoj tački opet su članovi te Klupske izborne komisije bili Vučelić, Vazura, Zečević, Ćurković i tako dalje. Jednostavno, u takvoj situaciji u kojoj smo se našli, vi imate i pazite, i situaciju u kojoj se rešavalo nešto što sam ja svojevremeno izrekao istom tom Žarku Zečeviću u decembru mesecu 2020. godine. On je došao jedan dan u Partizan, ja prilazim, govorim dobar dan, on jedva procedi dobar dan. To je bilo vreme, jako teško, tek posle korone, korona polako prolazi, ali je još korona i tekako, 2020. Ja mu kažem, Žarko, dobar dan, u čemu je problem, zbog čega ste tako nervozni? Znaš ti dobro zbog čega sam ja nervozan? Ja gledam u njega i on meni saopštava rečenicu, pa to je zato što ne možeš ti da onako napadaš našega Ljubišu Tumbakovića. Ja kažem, gde sam ga to napao? I on se onda osvrne na onaj čuveni slučaj, znate, gde je Milan Borjan, zajedno sa svojom suprugom, pokrenuo onaj ogromni talas napada na mene zbog nekakvog, jel te, kolaža koji je apsolutno u tom pogledu, evo sad mogu da kažem svima. Ja sam 4 godine bio predmet krivičnog gonjenja od strane ovog bračnog para koji su ga konačno pravosnažno izgubili pre neki dan. A optužili su vas zbog snimka? Zbog kolaža jedne fotografije na kojoj se nalazi Milan Borjan, telo nekog malog dečaka, za koje ja ne znam da li je to sin, nije sin i tako dalje, na čijem se, pa, molim vas, lepo, to vi, koji ste pravnici, možete tako da govorite, ja kao pravnik kažem da ja ne znam. Ne kažem, oni su tvrdili da je... A oni su tvrdili, da. A se ne izjašnjava. Oni tvrde, u redu, dakle, da se na telu njihovog sina, jeli, nalazi glava Ljubiše Tumbakovića. Pratila je tu fotografiju, opis koji je sama postavila Snežana Borjan, moji životi. Neko se dosetio da je, jel te, gospođa Borjan, a pre toga bila gospođa Tumbaković. I da je, jel te, u velikoj meri ta, ja bih rekao, ljubav koja je bila zaista brutalna, kako bi neki rekli, i po svim kriterijima jedna od najvećih ljubavi koje su potresale Fudbalski Partizan, fatalna ljubav. To je ta ljubav fatalna, zbog nje više ni ona nije normalna, tako da u svemu tome, jednostavno, da citiram još jednu divu. Zvezdašicu, SCC-cu. Pa i sad su ove zvezdaše, pa šta je problem, ide uz njih. Dobro, ajde, probukat ću to, ajde. Pa zar ne ide uz njih? Pa ide uz njih. E vidite. Da, slika jeste malo sarkastična, ali ajde. Slika je sarkastična, meni se dopala, jer to je potpuno tačno, oni jesu njeni životi, jedan i drugi. Dobro, del snažno i nevjerovatno, brutalno, eto, vole da izgovaraju tu reč, brutalnu, akciju protiv nekoga koja se u tom momentu nalaze na mjestu potpredsednika, jedinog potpredsednika, Fudbalskog kluba Partizan, i u, dakle, periodu u kojem, sad moram ovo da pomenem, se predsednik Fudbalskog kluba nalazi na respiratoru. Pazite. Ovo je značajan moment. Recimo, da mene nema u tom momentu, tako je. Partizan nema nikoga. Predsednik je u nemogućnosti da vodi klub. Vi preuzmete sve njegove funkcije.
koje nisam ni preuzeo formalno, mi nije nikada niko dozvolio da ih preuzem protivno statutu. Miloš Lazura je meni rekao, ne može, kaže. Tim rečima, ne može. Tim rečima. Pazite. A onda, i to je išao kod polumrtvog Bele Lugošija, jeli, Milorada Vučevića, koji je to preživeo, zamislite, da mu govori o tome da ja navodno hoću nekakav puč u Partizanu. Istovremeno, potpuno dozvoljavajući da vodim skupštinu kao predsednik fudbalskog kluba u toj ingerenciji, bez koje fudbalski klub ne bi mogao završiti sezonu. Pazite, tu nisam bio samo ja, bio je tu i jeli, počasni predsednik Ćurković i tako dalje, jel, to je još nekoliko njih. Sve u svemu, Žarko Zečević izgovara to. U momentu u kojem ja prolazim kroz najgori mogući, jedan od najgorih mogućih, prošao sam kroz svašta. Ali tada sam prolazio kroz jedan najgorih mogućih napada. Nije bilo televizije. Nije bilo jutarnjeg programa. Nije bilo popodnevnog programa u kojem se brači par. Nije pojavljivao zarad pokušaja da se ja proglasim u najmanju ruku kao neko ko osporava očinstvo. Pazite, Milana Borjana na njegovim sinom. Meni to govori Žarko Zečević, a ja mu kažem na to ovim rečima, bilo je još nekoliko ljudi, među njima bio i tu i Miloš Lazura, pa i Ivan Ćurković. Ja mu izgovaram ove reči. Znate šta, Žarko, evo se mi ovako dogovorimo. Dođite, molim vas, iz vaše tople košnice. Nisam slučajno upotrebio tu reč topla košnica. Neko je upotrebljavao pre mene, svoje vremeno, pre mene 20 godina. Onaj koga smo ubili 2003. Za Koštunicu. Tako je. Evo da se ovde tako on ponašao, znate. Koristite metaforu. Navodno ne, da. Đinđić koji je koristio upravo to, Koštunicu. Upravo to. Dođite iz vaše tople košnice. Kandidujte se ovde, molim vas, za predsednika. Ja ću vas predložiti. Ja ću vas glasati. Sve što treba. Ali nemojte više nikad. Više nikad. Nas, koji ovde na zimi krvarimo. Pa je sneg koji pada po nama krvav od naših povreda i od našeg uništenja, da gledate iz tople košnice i da ga još osvežavate žutim. U tom momentu on je izašao iz te prostorije, ja ga više nikada nisam video. Ja sam znao da tog dana je konačno potpisana ona dva loša ubiše Miloša, ili tri loša ubiše Miloša, ili četiri loša ubiše Miloša, kako god hoćete, koalicija koja je jedva dočekala da se saspe, da se, jeli, sukobi sa onim koji je Partizan u tom momentu branio telom, glavom, umom i svim ostalim. Nije tu kraj. Problem bio u činjenici da, recimo, danas neke od osoba koje smatramo veoma velikim autoritetima i veoma velikim i značajnim umovima za koje se baš juče neko od političara iz opozicije koji ne idu na izbore oglasio, kako mi da pogledamo u oči proglasu? Jedan od članova tog proglasa danas i veliki, jeli, autoritet je Ivanka Popović. Ivanka Popović u tom momentu je rektor Beogradskog univerziteta, koja prima bračni par u svoje odaje na Beogradskom univerzitetu. Nakon toga objavljuje bez ikakvog saslušanja mene, bez ičega, na zvaničnom sajtu Beogradskog univerziteta osudu Vladimira Vuletića zbog neakademskog ponašanja, iza čega stoji ceo rektorski kolegijum. Ja u tom momentu angažujem advokata, šaljemo pismo u kojem obaveštavam Ivanku Popović, iako iza nas postoji istorijat koji nije vezan samo za taj moment, da ćemo pokrenuti protiv nje postupak pred etičkom komisijom Univerziteta u Beogradu, ukoliko se podhitno ne bude oglasila izvinjenjem zbog takvog neakademskog ona ponašanja koje pokušava na jednom profesoru. Bez ikakvog razloga, to inače nema veze, ne postoji nadležnost za to, totalno. Preuzeo nadležnosti koje ne postoje. I dobijamo to izvinjenje.
Mislite da neko objavio? Ne, niko. U celoj toj priči, verujte mi, ja se nalazim u poziciji u kojoj mi je ugrožen akademski status, s jedne strane. Sa druge strane, imam rektora univerziteta koji je dočekao prvu moguću situaciju da bez svoje nadležnosti pokušao da me faktički izbaci sa fakulteta. Mesec dana kasnije kreće čuvena hajka protiv mene od strane režima. E, vidite. Pauza. Ispričali smo jednu priču o drugim pričama koje se dešavaju na terenu i oko terena u drugom delu emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nami posle reklama, drugi deo emisije Bez ustručavanja, profesor Vladimir Vuletić, moj večerašnji gost. Idemo na terenu. Kako igra Partizan, kako je selektovan Partizan, pa ćemo o tome kako je vođen Partizan. Partizan pre svega ima za trenera čoveka koji, ja moram da vam kažem, samo dve osobe u Partizanu sam upoznao, a da danas mogu za njih da kažem da su najdragocenije osobe koje Partizan kao fudbalski klub ima. Prva je, i o njoj sam govorio i ranije, ta čuvena, ja bih rekao, jel te, apsolutno ličnost koja ne pripada ovom vremenu. To je svevremenska ličnost ličnost koja pripada humanizmu i renesansi. Renesansni Savo Milošević. Evo, može, i isto ću učiniti ustanem sa svoje strane. Ustanem kad se njegovo ime pomene. Apsolutno, apsolutno. Veliki Savo. Veliki Savo, ne samo po kriterijumu veličine koju kao igrač je imao, ne samo kriterijuma koji podrazumava za jednog sportistu, ne samo po kriterijumu jednog funkcionera, nego po kriterijumu čoveka koja nikada nisam video toliko u jednom čoveku, toliko ljudi. I nikada toliko ljudi kao u jednom čoveku, kao što kaže Miroslav Antić, nego što je to u Savu Miloševiću. Veliki Savo, vrati veliki... se, Savo, vrati se, sve te je oprošteno, prašta možda, i ti možda nama, kad sad pomislimo, samo se vrati. Možda kad pomislimo, taj Savo Milošević nije slučajno. Od četiri derbija tri dobijao protiv Zvezde. Mm. Nije slučajno. Mači se vajte ovde u Beogradu, bukvalno se branio. Bio nadigran. I strahu, nije tako je. Nije ona slika Megvajera i Sadika tek slučajno sasvim objavljena, gde 100 miliona Manchesterovih leži na podu. Ja ću vam ispričati sada jedan mali detalj. Taj Sadik, napadača. Taj Sadik, jedan od najkvalitetnijih igrača koje Partizan ima u poslednjih nekoliko godina stranaca. Yes. Znate li kako je došao u Partizan? Pazite, on je došao tako što niko nije verovao u njega. Doveo bi Vice Ilija, pa ko bi ga drugi doveo? Nije ga doveo Vice Ilija, naravno da nije. Pozdrav za Ilicu Ilijeva, naravno. Pozdrav za, kako se zove, Cerak na vodi ili de, šta gradi. A, neka gradi šta god hoće naš. Da, svakako sve u redu. Šalim se, mislim, pozdrav za Ilicu Ilijeva. Mislim, svaki gost za Partizan, tako hvala je mu onoliko. A onoliko... Kako ono, je, ajde, svaki, Sadik, mala digresija, pa ćemo na Partizan. Svaki njegov odlaganje 3000 evra koje nikada nije te dobrosti Partizanu, hvala mu i na tome. Tako. Dobro, znam da znate puno prljavštine, ali ja... Zamislite kada čovjek, pa čekajte, molim se, navijača, ali moramo nešto da kažemo sad ovde. Pa zamislite, molim, svake godine, svaki, evo, ljubimac vaš. Evo vaš ljubimac, vratit ćemo se... Kao futbaler, ne kao funkcioner, kao futbaler. Ne možete kao futbaler da odvajate posao od onoga što je radio. On je, dakle, on je, molim vas, u momentu, u svakog godine Partizan mora da prođe čuveni, jel te, monitoring. Dobro, ja mu dižem spomenik, a vi ga obesite od taj spomenik, ako se ogrešio Partizan. Može. Evo da vas ja sad pitam kako biste vi reagovali na ovo. Pazite, svake godine Partizan mora prođe monitoring. Dobro. Taj monitoring mu odlučuje o tome, UEFA monitoring, da li može da igra uopšte evropska takmičenja ili ne. Nekoliko puta bio i na ivici da ne igra. Jer on čak bio i 2015. godine, čak je bio u situaciji 16. da je u prvostepenom procesu bio izbačen iz Evrope, pa smo se posle vraćali i tako dalje. Kad je bio na ivici Ilijevu, šta se desilo? E, da. Što je često bio na ivici. Svake godine
taj monitoring zavisi od vaše sposobnosti da možete da tekuće troškove servisirate. Tekući troškovi Partizana nisu samo troškovi, znate, prema teleoptiku, prema, znate, ne znam, radnicima koji rade na stadionu i tako dalje, nego su i prema bivšim igračima. Recimo, Saša Ilić u tom momentu. Prema Partizanu ima potraživanja preko 120.000 evra. Recimo. Samo da vam vesel to. Uvek me zanimao, kako to klub duguje nekome? Zbog čega mu duguje? Kako se ispostiš? Vrlo jednostavno, vrlo jednostavno. Igrač koji dođe u poziciju... Vi prodate igrača, valjda tada nešto sumirate, na nuli ste, pozdravite se, nemamo više obaveza. Kako se desi to da klub... Vrlo jednostavno, duguje. Zato što igrač koji dođe u poziciju, da, recimo iz Partizana, da? Dobije ponudu, primjer, radi za Manchester City. Uh-huh. Ili dobije ponudu, ne znam, za, kao što je Pavlović dobijao ili tako dalje, nije bitno. U tom momentu je negde na polovini svog mandata. Ili negde na polovini, nego prosto ugovor mu još traje. Taj ugovor treba se završi. On jednostavno ima svoja prava iz tog ugovora. Dakle, bi mi njemu prvo isplatili sve do kraja iz tog ugovora, on je mogao da ode dok se ne isplati ceo ugovor. On mora ostane tu ako je ugovor ceo. Prema tome, šta se dešava? Ono što mu se duguje po osnovu ostatka ugovora prebacuje se na dugovanje. A on, s obzirom da odlazi iz Partizana, koji ga je i doveo u tu poziciju, da može da ode u jedan takav klub, veći, mnogo bolji, sa mnogo boljim primanjima, u zahvalnosti prema tome, ne mora odmah to da naplati, nego će naplaćivati. Kad za to dođe vreme? Kad Partizanu bude bilo bolje? Jednostavno je takva situacija. Uvijek je bivala, to je stvar koja traje 40 godina, ne u poslednjih 5. Partizan je, kad sam ja došao, imao Saša Ilić, pa ne igra u Partizanu, kad smo mi došli. On igra mnogo pre. 120.000 evra ima dug Partizan prema njemu, kad sam ja stigao već u Partizan. 120.000 evra. Mislim, ne optužujem vas, nego mislim, ako ga prodajete, zar nije logičnije da vaše dugovanja preuzme ovaj klub, a pare koje vam daje da bude umanjene za tu sumu? Pa onda nemate obaveze prema tom igraču. To je pitanje menadžmentu u koje ja, apsolutno u tom pogledu, nažalost ili na sreću, kako hoćete... I verovatno Ilica Ilijev akciju i blokira Partizan. Ne, ima gora stvar od te. Još gore? Gore od te. 120.000, recimo Saša Ilić, ne znam, 80.000 ima, nije bitno, ima i koliko, neću imenima. Međutim, u tom momentu, Saša Ilić ima, Ivica Ilijev ima 3.000 evra. 3.000 evra. To mu ukupan dug. Ono su njegov ukupno potraživanje. Ali u tom momentu on je sportski direktor Partizana koji ima mesečno 10.000 evra. Mesečno. Saša Ilić te godine odbije, oprosti. Od tih 120, 80. Otpiše. Veliki Saša Ilić. Može. Veliki Saša Ilić. A Ivica Ilijev, koji prima 10.000 evra mesečno i sam sebi u Partizanu, duguje. Sam sebi duguje 3.000, znate šta radi? Samo odloži tih 3.000 evra za neko drugo vreme. Pa dobro. Eto, u redu. Malo, to su njegovi novci. Malo. Sve u redu, reći će neko, jel? Okay. E, dakle, sad se vraćamo na Sadika. Taj Sadik i taj Savo Milošević. Vi znate kako je igrao čovjek? To je neverovatno. I šta je Partizan dobio od Sadika? Molim vas, mi na pripremama u Sloveniji dolazi Sadik. Ja ga dočekujem, pozdravljam ga. On u postu, pošto je musliman, to traje post ramazanski. Mi te večeri, prve kako je stigao, Savo i ja smo odlučili da napravimo roštilj. Za igrače uveče, da pevamo, da se provedemo. Da se obeležite, dobro. Ramazan onako, kako dolikuje, jeli? Ali nismo slavi. O Bože, sad, nije nam bilo, pa prvi musliman koji igrao za Partizan, pa nije jeli? Pa na kraj pameti, u tom momentu šta se dešava, i on nam kaže, a ja ne bih ja to... Jako? Mic po mic, prilazi... Gleda, miriš ono, miriš. Sadik uzme ćevap, stavi na malo hleba, zajedno sa nama je. Tako slatko to jeo. Više voli Partizan od Alaha. Ja ne znam, ali pa to je osjećaj privrženosti, da. Drugarstva, zajedništva. Kaki. Koji on osjeti u Partizanu. Dobrodošlice. Ja to vama nemam da objasnim. Savo ga uzima onda u naručje, bukvalno. Zajedno pevaju. Obela, čao.
Dobro, mu niste podvalili neku drugu pesmu. Pa nismo. Mora se, to, ja to nikada neću zaboraviti. Ja vam kažem, taj Savo je načinio onaj Partizan. Jeste. E, vidite. Čovjek koji dolazi u Teleoptik je čovjek koji je bio, kažu, obično, koja ti je omiljena veza u životu? Kad te pitaju, Dikiću, koja je omiljena veza u životu? Ja imam svoju omiljenu vezu. Neka a to je Ilić, Ivić, Dulje i Trobok. To je moja omiljena veza u životu. Đorđe Tomić. To mi je omiljena veza u životu. Pa ja sam, ja sam. E vidite, evo te moje omiljene veze u životu. Bolje da čuti. Moje životne veze. Ja sam zaljubljen u tu generaciju. E vidite, Damjanac na golu, Rašović na beku. To je ta. To je ta. Ivić, Ilić, Đorđe Tomić, naravno, Trobok, Đekovićev sin, igrao Obradović u špicu i naravno, najveći među najvećima, the greatest, Mateja Kežman. Najveći. Kad će sesti preko puta mene da se penzionišem na miru? E vidite, taj Duljaj, iz te omiljene veze mog života, mm-hmm. Dolazi u Partizan negde 2019. godine i u Teleoptiku, dakle, već pokazuje dobre rezultate, tu i Nađ, zajedno sa njim, oni rade zajedno, nije to od juče, ta saradnja i tako dalje, Nađ vodi Teleoptik jedno vreme, baš kao prvi trener, čim je Duljaj došao na mesto prvog trenera Partizana. Ja vam kažem, Duljaj je apsolutno jedna tako blagotvorna duša. Tako je jedan divan čovek, pre svega, ali čovek koji bi sutra, ako treba da bira između sebe i Partizana, ubio sebe ako treba. Da bi Partizanu produžio život. Ako je potrebno sutra da on da život, on će ga dati za Partizan. Postoji deo navijača koji kaže da on ubija i sebe i Partizan. Ja vam kažem vođenjem da je to jedini trener koji je odlučio selekcijom da ubije sebe još prilikom odluke da vodi Partizan. Niko sa ovom upravom na kraju nije želeo da sarađuje. Niko, ni jedan trener. Pogledajte vi trenere koji su došli, koji su otišli pre Duljaja. Ja vas molim. Niko ne želi da radi sa ovom upravom. Duljaj je to smatrao svojim svetim zadatkom. Svetim ciljem. On nije gledao da je Miloš Lazura taj koji ga zapošljava. Ne, njega zapošljava Partizan. A šta kažete na one ljude koji kažu da ga je zaposlio Aleksandar Vučić? I da je ja ne znam koji to ljudi kažu. Taster Aleksandra koji Vučića. Koji to ljudi kažu? Postoje deo navijača, pa nemajte sad... Ne znam nijednog takvog koji to kažu. Nijednog takvog. Ne poznajem toliko tajni ovde. I isprosipate ovde da ne znam, molim vas. Čak sam ja došao u sumnju koliko god voleo tu generaciju i tako dalje. Pojedini potezi samog Duljaja mi nisu jasni i postoji opravdana sumnja, ne kažem da je dokaziva, osnovana sumnja da on sabotira Partizan i da ubijajući sebe ubija i Partizan. Pazite, onda je on dvostruki, serijski samoubica. Znate, u Partizanu je sve moguće. Vi kao lekar, da li verujete u to? Je to vaša dijagnoza? Kažete li meni? Ne znam, ne znam. A ne, molim vas, ja vas pitam. Po zakonu o zdravstvenoj zaštiti imam pravo da se izuzmem od lečenja pacijenta ako nisam objektivan i ako nisam sposoban da ga lečim. Ja što se tiče Partizana, apsolutno nisam sposoban nikakve dijagnoze da donosim, a kako li da preporučam terapiju? Ja njega samo mogu da volim. Dakle, a da ga lečim... I ja mislim da ga Igor Duljaj voli, baram onoga koliko ga i vi volite. Ako je merljiva uopšte kategorija ljubavi prema Partizanu, ako je to merljivo uopšte, i ako je to jednostavno moguće izmeriti ko koliko voli Partizan. Evo ja ću kažem, ja ne volim ga uopšte ako tako gledamo. Ne volim to da ocenim, znate, da li neko voli ili ne voli Partizan. Ali ono što hoću da vam kažem, jeste da Duljaj je čovek koji je bio spreman ovim gestom, znajući unapred, da pogine. On je prvoga dana, kada je preuzeo Partizan, znao da će ovo biti njegova sudbina. On je prošle godine bio četvrti. Da. Četvrti. Ali zašto je bio četvrti? Pa znate li šta je bila ideja prošle godine? Ja vam kažem da je ta ideja u stvari došla do ovoga što mi danas imamo. Sad ću vam objasniti taj, ja verujem, vezivni, uzročno-posledični element. Prošle godine je Partizan bio na momentu drugi. Do četvrtog mesta skliznuo je za manje od mesec dana. U poslednjih mesec dana, tako. Setimo se toga.
Međutim, skliznuo je baš na četvrto mesto. Nije bio peti, nije bio treći, baš je bio četvrti. Nego će reći, pa dobro, šta sad? Nije baš šta sad. Jer samo četvrto mesto nije shodno položaju Srbije na rang listi omogućavalo direktan plasman tome klubu u neko od evropskih takmičenja. Dakle, drugi, prvi treći, je išao direktno u Ligu šampiona, drugi u Ligu Evrope, treći u Ligu konferencija. Sa, naravno, mogućnostima da se kvalifikuje kroz kvalifikacije za nešto više. I drugi i treći. Ali su imali obezbeđenu grupnu fazu i Lige Evrope i Lige konferencije. Jedino četvrti. Jedino četvrti ne. Taj četvrti je morao da prođe kroz dva kola. Dva kola. Da bi ušao u Ligu konferencija. Pazite. Prvo kolo smo jedva prošli. Prvo kolo jedva, drugo smo, zna se već kako. Istamburali Istambura, su nas danci. Bili istamburali, tako je. I završili svoju karijeru. A kako smo došli do četvrtog mesta? Čija je to zasluga? Zašto porazi? Čija je to odgovornost ja opet kažem. Za tih mesec dana? Ja opet kažem. Šta je to? Opet neka nevidljiva ruka koju upravlja Partizan, možda bude sedmi, drugi... A vi mislite da je u stvari jednostavno loš, toliko loš tim, toliko loš trener da je on četvrti na tabeli po kvalitetu, Partizan zaista. Partizan zadnji put bio četvrti? 76. sedm, ne sigurno. Da li, mislim, ono, ne četvrti, nego govorimo da je tad jedan zadržao ovaj, i svoju... Prvoligaški status. Prvoligaški status, to je bilo najgore posle ovoga, da. Pa, to je tačno, to je tačno. Ali evo, molim vas, taj isti trener nastavlja dalje, bio jedini šampion. I pobeđuje Zvezdu. Pobeđuje Zvezdu. I šta ćemo sad? Odjednom je imao zato lucida intervala. Mi smo dobio pošteno, je lucida intervala, jel te? Mi smo pošteno pobedili Zvezdu i bili jesenji prvaci. Nismo saplitali bili četvrti, Zvezdi. Jer je taj isti Zvezdu. Čovjek, jel te, koji je četvrti, samoubica, odjednom postao prvi sa pobedom Zvezde. Kako je to moguće? I trebali smo pobedimo Zvezdu. Pa trebalo je, naravno. Kad je bilo 2-2. Da, naravno da. I tad je trebalo pobediti. Naravno da. I sad je trebalo pobediti. I sad je trebalo da pobedimo. 1-2. Što znači da bi Dugaj bio, što znači da bi Dulje uz malo sreće imao skor skoro ko Savo Milošević. Tako je. Upravo to je suština. Upravo to je suština. Mm-hmm. Ništa slabije nije. U jednom... Ljubavi prema Partizanu. Ali ljubavi, ali prema razmišljanju, prema svojoj erudiciji, ne može trener biti glup čovjek. Ako je glup čovjek, verujte mi, ako nema tu erudiciju, on će na kraju krajeva biti loš trener. Verujte mi, ono što znam sigurno, jeste da Duljaj ima tu erudiciju. Ima taj osjećaj i ume i da to isto i upravi. Ako treba, stane ispred igrača, što je retko koji trener bio spreman da učini. Dobro. Savo je bio spreman, između ostalog, i on. Toga se sećam, dok sam bio tu. Za Duljaj, ja čujem i čitam. Ali, moram da dodam, evo, stalno podilazim, a rekli smo da ćemo da se svađamo. Nisam završio. Zbog čega mislim da se četvrto mesto nije slučajno desilo? E, da. Zašto četvrto? Ne slučajno, nego čija je odgovornost. E, sad vidite. Zato što je bio plan vrlo jednostavan. Ceo plan s Partizanom ove godine bio u tome da se Partizan, otprilike, ako krene previše po zlu, a krenuo je po zlu, Partizan je bio prvi, spriječi, makar osvojio šampionat, neprolaskom kroz monitoring. Jer on nije zaradio ništa od prošle sezone, nije imao nikakve prodaje ove sezone. Partizan je morao ponovo da moli da mu se dodeli novac za prolazak monitoringa. Pazite, taj novac mu je dat u suštini sa ovom idejom. Evo vam novac. Pustite Zvezdu. Pustite Zvezdu. Najprostije govoreći. Najprostije govoreći. Znači, titula je prodata. Titula je... Nije prodata. Prosto je... U iznudici. Iznuđena. Postoji iznuda. Krivično delo iznude. Mm-hmm. E, ovo je iznuda bila. Klasična iznuda. Partizan koji najavljuje u nedelju uveče. Ali ima neku da neće igrati kaže, utakmicu. Neću da igram u Evropu, ali neće ni Zvezda da bude šampion. Nema. Prodaću koga ću prodati? Ne znam ja, prodat ću dva igrača. Što, da kaže Vazura koji pre Partizana nije bio ništa. I posle Partizana neće biti ništa. Kojem jedino što ima u životu to je da je direktor Partizana. Šta vam bio nekada? Čekajte ljudi. Hoće to Bela Leguši, Vučuri sa 76 godina života. A to treba da kaže Duljaj. Duljaj radi svoj posao. Zna to Duljaj, ako vi van Partizana to znate. Duljaj u Partizanu sigurno to zna. Pa gde mu je obraz, gde mu je erudicija da kaže on to što vi kažete?
Duljaj jednostavno svemu tome ipak polazi od činjenice da je, znate šta, ima jedna stvar u životu koja kaže ovako. Pomorčina pritisnula naše dane. Ne vidi se naša jadna zemlja huda, naš partizan jadni hud. A kad požar poduhvati na sve strane, kuda ćemo od svetlosti i od suda? Taj požar partizanu fali. Ako je Duljaj taj koji je trebalo da zapali požar, onda oni koji su taj požar trebali i tu baklju da ponesu, nisu je poneli. A to su navijači. Ne može sam Duljaj. Ne može sam trener. Gde su navijači? Gde je njihova uloga u svemu ovome? Šta, bojkotujemo utakmice na domaćem terenu, u redu. Šta dalje? Pa oni su, Fazura i Vučina su dočekali to. A šta treba, da upadnu u prostorije? Ja sam davao ideje šta treba da urade. Da blokiraju. Ja sam davao ideje šta treba ulaze i fizički da spreče funkcionisanje Partizana. Vrlo interesantno. Da odu na Andriće Venac. Ma i kakav Andriće Venac? Ne treba je Andriće Venac. Andriće Venac će doći kod njih. Ne treba je. Kada budu bili dovoljno efikasni. Tako je. Tako je. Apsolutno. Dobro. Znači, Duljaj, za vas, prelazna ocena, dobro vodi Partizan. Prelazna ocena, ne samo prelazna ocena. Duljaj shodno... A šumovi između Duljaja i uprave, da, to nismo spomenuli. Od početka su. On je bio izuđeno rešenje. Nikada nije ni bio prvo rešenje. On zna da je bio pozvan onda kada niko drugi nije hteo. Zamislite, pozovite trenera kome je jasno potpuno. I čak kada ste ga pozvali, kada ste mu dali posao, sve vreme mu igrate iza leđa i pregovarate sa kogod hoće da dođe. I on to zna. A šta je ona značila? On je na pripremama zimskim bio viđen kao bivši trener. Samo što niko ne htio da dođe. Dobro, a šta mu znači ono, moji igrači nemaju da kupe mleko za decu? I to je tačno. I to je tačno, šta je sporno? Nemaju. U Partizanu, ja vas molim, u Partizanu od... Sve ono sa Severinom, da li odlazi, da li ne odlazi. Od Japanca koji je otišao iz Partizana, pa do danas, sve su otišli... Asano. Taj isti Asano. Savo Asano također. Savo Asano. Tako je. Suma Asano. Ima ih još koji god hoćete, koji su otišli iz Partizana, zato što nisu dobijali tri plate uzastopno. Gde je ta velika najava, dobit ćemo ih na sudu, oni greše, sećate se tih velikih priča, od Vučevića do Lazure, od tamo onog psića Nikolića, pa nadalje, koji glumi velikog pravnika, sve su izgubili, sve što je moglo se izgubi, izgubljeno je, sve, verujte mi, sve, ni jedna jedina. Od kad sam otišao iz Partizana, Partizan je dobio ni jednu jedinu pravnu bitku, nula, ni jednu jedinu. Do tada je dobio 99% svih. Eto, dobro je na ovaj. Idemo na kratki blok reklama, onda treći deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Tužni skupe, što bi rekao jedan narodni poslanik, predsednik Unković, daj završavaj, molim te, tako, tužni skupe, grobari, navijači, Partizana. Ali priča ima tužan kraj. Daj da čujemo o tužnom kraju više. Tužan kraj. Deda i unuk, evo, to je, sećate se toga, jeli, naravno. Kako ne, evo ne sad prve. Dobar trener je erudita i dobar čovek. Da, jedno bez drugog ne ide. Jel to je Željko Obradović? Jeste, on jeste to. Čutim... Vi se sećate da sam ja izrazio određene rezerve prema situaciji u kojoj je Željko Obradović došao u Partizan. Ne prema Željko Obradoviću kao takvom. Željko Obradović je najveće ime, ja bih rekao, i svetske košarke, a sad svako bez sumnje evropske, i o tome ne treba ja da sudim. Ja sam mali da bih sudio o veličini Željka Obradovića. Međutim, ono što mi ovde imamo, imamo jednu situaciju koja, čini mi se, i njemu postaje polako jasna. Ta situacija koja njemu postaje polako jasna, dešava se upravo ovih dana. Željko Obradović je čovek koji je u Partizan došao, dakle, u momentu u kojem tvrdi da je poželao da pomogne svom klubu koji najviše voli. Za njega je to liga iznad svih drugih liga, kako je to i sam rekao, dakle, ljubav iznad svih drugih ljubavi i u krajnjoj liniji nesumnjivo je da on Partizan jako voli. Ono što će
neki od navijača moći da primete, to je pitanje, znate, da bez obzira na tu okolnost, mi danas imamo situaciju da na kraju njegovog trećeg godine boravka u Partizanu, moramo priznati da on ima samo jedan jedini osvojeni trofej. To je, dakle, ABA liga i sa tendencijom da može da osvoji i još jedan trofej, isto tu ABA ligu ove godine. Znači, tri godine može ima dva trofeja. Tako je, apsolutno. Ali nemojmo zaboraviti šta se rešavalo prošle godine, što ja moram da napomenem, da u dobroj meri to pripisujem onome koji je na mestu predsednika košarkaškog kluba. Pazite ovako. Partizan igra utakmicu osmine finala sa Realom iz Madrida. Utakmica koja treba da vodi ka Final Four. Dobija prvu utakmicu u Madridu. Dobija drugu utakmicu u Madridu. Pazite, ne postoji grobar na ovom svetu, uključujući i mene, koji ne očekuje da će trećom utakmicom sve rešiti u Beogradu. Apsolutno ne postoji. Šta se dešava? Ta treća utakmica iz nekog čudnog razloga Ostoje Mijajlovića bila pošto potom zahtevana da se igra onako u onom momentu kada Kosta Kecmanović izvršava ono skandalozno, brutalno ubistvo, jel te, u Rimnikaru. Mi se dva dana bavimo ovde. Da li će Partizan da igra, da li neće da igra. Šta će da bude, kako će da bude. Na kraju to insistiranje na toj utakmici je u potpunosti omelo, ja sam ubeđen u to, i igrača Partizana, i samog Obradovića. Molim vas. Odsustvo Lesora, odsustvo Pantera. U sve ostale stvari. U sve ostale stvari. U prejaki Real, koji molim na kraju vas osvaja Ligu šampiona. Tako je, ali se nikada nije desilo da neko ko vodi 2-0, 0-2, izgubi 3-2. Ha. Molim vas, i to se nije desilo. Ni u NBA-u se nije desilo da neko vozi 3-1 kao Golden State, pa izgubi 4-3. Sada isti Ostoje Mijajlović izjavljuje nešto što vređa inteligenciju. On Željku Obradoviću neće da ponudi ugovor duži od 2 godine. Trenutno mislite? Da, u ovom momentu. Dobro. Znate pod kojim izgovorom? Da njemu mandat traje 2 godine, dakle samom, jeli, još Ostoje Mijajloviću, pa kako onda mu da ugovor duži od 2 godine kada njemu traje 2 godine? Pa molim vas. Pa to tako vređa inteligencije. Da je potpuno jasno da je njemu naređeno. Da je njemu stavljeno do znanja. Da pošto poto, do kraja iznervira, do kraja dovede takvo ime u situaciju koje je svojevremeno ušlo ovde, misleći da iza sebe ima menadžment koji će ga podržati u svemu. Taj menadžment ga ne podržava u svemu. Ali zar ne mislite da odluka da ne potpiše ugovor može samo da donese Željko Obradović? Da tu odluku ne može da donese Ostoja, da tu odluku ne može da donese ni Aleksandar Vučić, da je pritisak nas navijača takav da mi Željka Obradovića vidimo doživotno na klupi Partizana, odnosno dok Željko Obradović, želi da ostane na klupi Partizana. A vidite da mu se ne nudi tako nešto? Ma neka potpiši na 2 godine. Posle 2 godine potpisaće na 20 godina. Mislite li? Nadam se. Mislite li? Nadate se. Nek potpiše ponovo na 2. A zašto mu stane na 3? Evo, kao ću sad nek potpiše na 2. Evo na 3. Na Kosovo. Evo na iste 3. Kad Ostoja ode. A zašto ne može na 3? Evo, zato što kad Ostoja ode. A što Ostoja ode? Zato što će doći Željko. Nek bude i direktor, i vlasnik Partizana, i trener Partizana. Dobro, sve super. Eto. E vidite, to su tako lepo bi bilo, to bi tako lepo bilo da je to istina. I da je to moguće. Treba da bude, to je želja Partizana. Kog Partizana? Mislim, želja navijača. Je li vaša želja da ne bude tu Miloš Vazura? Dobro, vi ste napravili statut Leona. Evo opet on. Evo čoveka koji mene i dalje smatra Vecigatorixom. Pa nevjerovatno. Pa dajte molim. Sami ste tvrdili da ste zaključali statutom upravu da biste Partizan. A koji statut ima košarkaški klub? Pa bom bare dozvoljava. Odbranili od Novaka Nedića. Ma to je u redu. To nije sporno. Odbranili smo od Novaka Nedića. To je u redu. To je u redu. Ali ga nisam ja postavio tako da unutar toga kluba. Kad je Vazura postao drugi Novak Nedić, to je kad vam u opsadni grad uđe neprijatelj, sve propada.
Pa Vazura je, u suštini, uvek i bio drugi Novak Nedić, on je bio njegov kum. Ajmo, nemamo to zaboraviti. A posao, da. Na košarkaški klub, da. Dakle, mi smo, pazite veličinu. Zašto mu se ne da sada tri godine ugovor? Zašto mu se ne da tri godine? Mi smo 92. osvojili kup šampiona, dakle, Euroligu i tako dalje. Šest godina smo čekali na Final Four. 98. smo imali, da. Tako je. Duplo više smo čekali na sljedeći Final Four. 2010. Dobro. I onda smo 13 godina čekali na mogućnost da odemo na sljedeći Final Four. Dobro. 2023. godine. Znači, trener koji je uzeo klub koji je igrao Eurocup, koji nije osvojio ABA ligu x godina unazad, sada nas dovodi na prag Final Foura, tim koji nas je izbacio osvaja ligu Evrope i mi najzad dobijamo zvezdu u najvažnijem takmičenju, to je ABA liga. Osvajamo ABA ligu. Ako i ove godine, dao Bog, osvojimo ABA ligu, ako ja ne znam da li Porfiriju da pišemo pismo da u crkvenom kalendaru... Porfiriju? Pa kako? Pa Porfiriju. Patrijarhu. Jeli? Pa Porfiriju možete pisati samo za Mirotića. Nema veze, nema veze. Pripisat ćemo on, jeli, Porfiriju da napije u crkvenom kalendaru nađe neki prostor za Porfirije novog... će naći prostor samo za novog sveca, za novog sveca. Ako može da nađe prostor za hotela, on će to uraditi. Mislim, ne daš... Da nesveća da na dalje srpski da narod. Da se odužimo Željku Obradoviću ili da nazovemo halu po njemu ili ne znam zaista. Dakle, ajte, vi sumnjate u kvalitete Željka Obradovića. Ja nisam to rekao, ja sumnjam u kvalitete menadžmenta koji, i iskrene namere menadžmenta koji radi sa Željkom Obradovićem. Mm-hmm. To je problem. U koji je on ušao sa mnogo više vere, sa mnogo više nade, sa mnogo više sigurnosti nego što je danas. Ako vas iznenadi Ostoje Milović i ponudimo trogodišnji ili petogodišnji dobro, ugovor... Dobro, povući ću sve. Povlačite sve. Dobro, ove šta ćemo ako to ne uradi? Dobro, ako to ne uradi... Kritika onolika. Kritika onolika! Pa mislim... Au, pretakli se sve. Pa šta su... Kritika onolika! Šta su mi instrumenti? Šta radim? Ovo sam ja, jeli, ove... Formiramo... Zacementirao ove, jeli? A ovamo... Formiramo crno-belu ruku koju će vršiti atentate po Beogradu. Šta? Bila neka crna ruka, sad će biti crno-bela ruka. Crno-bela ruka, eto, potrebno. Eto vam za tweet potrebne, materijal. Potrebno je. Vi ste vođa crno-bele ruke. Pa ne bi se budio. Apisovac. Možda je potrebno, verujte. Mislim. Možda je potrebno, nikad se ne znam. U redu. Ove sezone ne idemo u play-off, nismo ni u play-inu. Ne idemo u play-off, dobro. Nesrećnim slučajem izgubili smo neke utakmice na jedan šut, ali mislim u redu. Jeste to odgovornost i trenera, ne mogu da kažem. To je sigurno, da. Ali dobro. Mislim, naravno, ali ovde mene, znate, malo bolje što je to u trećoj godini se dešava. Ja bih to mnogo više razumeo da se to dešava u prvoj godini, znate. Nama se dešava da nam je druga godina bolja od treće. Pa, zato što u drugoj godini smo eksplodirali, onda su nam uzeli dva ključna igrača po meni. Pa prodali smo. Znači, pa, čekajte, Lesor... Pa ko je prodao? A Ostoje Milović. Pa dobro, mi ne možemo da opstanemo na drugi način nego da prodajemo igrača. Nemoj, ćemo, 7,5 miliona je zarađeno samo od karata. Samo od karata. Koliki su ugovori? Pa Panteru smo dali ugovor od 3 miliona. Nikada Partizan nije imao takvu... Pa čekajte, šta je sa porezom? Ja ne znam šta je sa porezom. Platit ćemo kad budemo imali, koji zvezda. Ja tako, a? Pa zna, nije trebalo da smo još platili to. Gde je ono... Gde je ona akcija? Samodoprinos. Gde je ona čuvanja? On je samodoprinos. Pazite, dva ja volim Partizanu. Igrača, tako, Lesor je otišao... Za prislonicu, gde je taj? U Panathinaikos, a Exum postaje klač igrač Dallasa Mavericks. Mislim. Sve tu u redu, sve tu u redu. Pak. Pa ja vas se sve razvojam, ali opet da se pitam. Ko je iz Zvezde otišao u NBA i napravio takvu. Ja se pitam šta je sa novcem karijer. Koji su navijači Partizana davali za taj isti porez koji nije i dalje plaćan. Uh-huh. Istovremeno, u prošloj sezoni 7,5 miliona evra zarade od karata. Samo od karata. To je ceo porez. Mislim, to je ceo porez. Kad kažem platit ćemo kad imamo, dakle, da ne budem pogrešno shvaćen, porez mora da se plati. Ja sam, kao što sam rekao u kolegiju, ja sam amerikanizovani Srbin, znači mora da se umre i mora da se plati porez. Porez mora da se plati, ali kad ga drugi ne plaćaju, ne moramo baš i mi da ostanemo bez gaća i da platimo porez. Dakle,
dajte nam neki period da se oporavimo, oporavili smo se, pa ćemo platiti porez. Imamo ove časove ljubavi, imamo punu arenu, pa će malo kola da se zavrti, verovatno ćemo platiti. Ja mislim da je to bio osnovina... Časove ljubavi su trajali, dve godine evo traju, tri. Dobro, ali dugovi ostaju. Dugovi ostaju, to je problem. Mene to muči, verujte. I šta je izlaz? Izlaz je da se konačno, apsolutno, za početak barem, taj račun pokaže javnosti. Mi ga i dalje ne znamo. Verujte. Stalno imamo neke informacije o tome, stalno dobijemo nekakve najave i nikada nismo dali čist račun. Gde je on? Evo, od poslednjeg, dakle, izlaska Osnovi Mijalovića po tom pitanju, a to je bilo prošle godine, negde u ovo vreme, pa negde u septembru, ajde još poslednji put, je najavio da je polovina tog računa, polovina tog poreza već plaćena. Ja to nisam nigde video. Molim vas. Kakav je odnos Aleksandra Vučića prema toj činjenici? Prema toj činjenici, Aleksandra Vučića prema toj činjenici ovakav, Ostoja. Ajde, idi na utakmicu, Ostoja. Čekate, utakmica, Ostoja. To je bilo pre Željka. Pre Željka. E, pre Željka. A sada? Znači, to je činjenica koja kaže da je Ostoja Mijajlović onaj drugi, ona druga sekira, jel te, iza stakla, udariti, ako je neophodno, izvući sekiru i iseći Partizan. Ostoja Mijajlović je spreman. Pa tako su upropastili prvu sezonu. Tako će propasiti svako, ako je potrebno. A što nisu prošli? Pa ona manje više nije bila takva kakva je bila zamišljena. Pa ste, ne igrate, izgubite kup. Ne igrate KLS. Ne odete u Final Four i uzmete ABU. S obzirom da je Željko u pitanju, Željko se ne dovodi, molim vas. Ko danas dovodi Željka da bi osvajao kupove, da bi osvajao ABA ligi i tako da? Željko se dovodi za prvaka Evrope. Ma, mu trebalo je da budemo. Pa sad vam kažem. Bili smo na jednu utakmicu do toga. Željko se ne dovodi za ovo. Bili smo na jednu utakmicu do toga. Pa bili smo na 0-2 od toga. Bili smo na 0-2 od toga. Molim lepo. Pa da, ali smo izgubili 3-2. Onda se desi tuča, Lesor isključen. Da je samo Lesor ostao, mi prvaci Evrope. Pa to Zvezda može da sanja, to Cibona može da sanja, to Olimpija može da sanja. To mogu svi klubovi, osim ove velike petorke, da sanjaju. Žalgiris je jedino naš rang, ima Kabi. Znači, to... Ljudi moraju budu svesni toga. A, nažalost, zarada od te Evrolige je toliko mizerna da na kraju, znate, dolazimo do zaključka da maltene klubovi treba da plaćaju da bi igrali u njoj. Ne može se porediti Liga šampiona, Liga Evrope sa Evrokupom i Evroligom. Po zaradi i po kriterijumu, da je to jedan kriterijum koji može da nekoga definiše kao veoma, veoma zainteresovanog za osvajanje ili za ulazak ili za razočaranje ukoliko se ne uđe ili ne osvoji. Znate, ovo je samo sportska priča što smo mi kao Partizanovci, što bi se reklo, jeli čekam ponovo taj moment, što bi se reklo, jeli znamo već kako ide i ta pesma, da je ne citiram, ali... Taj san. Da, taj san. Nama je taj san važniji od novca. Tako je, uvek bio. Uvek bio, pa sve u redu. Treba da ćemo još, samo da ga dosanjamo. Nema veze koliko je skup. Dao Bog da je tako, dao Bog da je tako. Ambicije Ostoje Mijajlovića da preuzme fudbalski klub. Su velike. Ostvarive? Sve više. Zahvaljujući kome? Zahvaljujući ovoj upravi Partizanu, pre svega. Tako kako jeste u fudbalskom klubu. Oni ove godine će doživeti 7 godina punih. Bez titule i 5 godina bez jednog trofeja. Znate li vi što to znači? A evo ja sad vas da pitam, postoji li zaista jedan jedini klub fudbalski u ovom našem okruženju koji ima menadžment sa takvim rezultatima, a da je još na njegovom čelu isti menadžment? U regionu? Ne, nijedan. Nijedan. Opet je Partizan. Mislim da je Hajduk menjao svoje... Čak i Hajduk. Da, da, čak i Hajduk je menjao. Čak i Hajduk. Koji je očajno posle došao u taj niz. Molim vas, jedan Partizan, 7 godina bez titule, 5 godina bez ičega. Bez ičega. Pazite. To je strašno.
Da. I mi ćutimo. Mi ćutimo. Mi vičemo Vazura, Majmune, Vučela, odlazi. Dobro, uprava napolje. Uprava čuju napolje. Se, čuje se. A sve u redu, naravno, čuju se. Vazura i Vučela su tu u zelu. Navikli od 2015. da slušaju. Shvatite to. Za njih to više nije, oni ležu i ustaju sa tim. To kad neko nema obraza, on nema ni sluha. Normalno. Dobro, da li je moguće onda da, kao što sam rekao, Ostoja Mijelović preuzme, jer u krizi je Jugoslovensko sportsko društvo, u krizi je fudbalski klub, da ne govorimo o vaterpolu klubu, dakle, da ne govorimo o, kriza je duboka. Da nam klubovi jedan po jedan. Gase se. Gase se. To je najveći problem. Znači, odbojkaški klub. Nekada je bilo, zato ona čuvena... Ona čuvena... Rukometni klub takođe. Mi smo to... vazduh, nebo i zemlja. Da. U svemu smo bili šampioni. Da. Rekao sam već, do 2012. godine, recimo. 2012. godine. Partizan je bio šampion u svim sportima, osim u jednom. Kuglanju. A 2020. godine, Partizan je bio šampion samo u jednom sportu. U rvanju. Ima to veze sa režimom? Ima to veze sa svime. A činjenica je da se poklopilo nekako malo, vrlo zanimljivo. Jer neki navijači kažu, pa vraća vam se ono što ste vi nama radili za vreme demokrata. Kojih demokrata? Šta smo kojih, mi ja radili? Smo radili? Ja stvarno, daj, nek mi se... Kao vreme nek toleta. Nek mi se objasni šta smo... A vreme toleta smo, oni imali dve titule. Šta smo radili? Vi Zengu dovodili... Mi četiri ili dve. Uzimali duple titule. Vi imali mnogo jače sastave. Trebali da igrate tri imali puta ligu šampiona. Imali Zmanja Sagadina i onu evropsku zvezdu. Imali Pešića, no, pobogu. Nevjerovatno, pokon ludilo. Mislim, ja ne znam šta je, koja je to mantra? Ja ne znam, da mi se objasni. Da mi se objasni, znači stvarno ne znam. Apsolutno isto, mislim. E sada, kada govorimo o Ostoji Mijailoviću, Jugoslovenskom sportskom društvu, fudbalskom klubu, košarkaškom klubu, dakle, da li je moguće da će ono za šta smatraju Ostoja Mijailovića, a to je da je direktna ispostava Aleksandra Vučića, direktna, ne indirektna, sada se preneti na fudbalski klub, i da je nemoguće da Ostoja Mijailović napravi od fudbalskog kluba ono što je napravio od košarkaškog kluba, jer je jednostavno ovamo zacrtano šta je i kako je u košarci, ipak to nije. Vidite, to sa Ostojom Mijailovićem i njegovom željom da preuzme fudbalski klub. To, pazite, nemojte zaboraviti, Ostoja Mijailović je bio u fudbalskom klubu. Ostoja Mijailović je bio član upravnog odbora fudbalskog kluba 2015-16. godine. Dobro. Njega je doveo tada Novak Nedić i njega je Zoran Popović morao da kooptira tad svoje vremena, ako se sećate, a dugo je to trajalo oklevanje Zorana Popovića da to učini. Zoran Popović je primetio u dobroj meri o kome je reč. Ja sam rekao, to je čovek koji je na sednicama upravnog odbora, ja tada nisam bio u upravnom odboru, bio sam u nadzornom odboru, ali sam prisustvovao sastancima upravnog odbora, govorio i koristio, dakle, izraze seču i nožom, znate, s obzirom na svoj vokabular, s obzirom na činjenicu da mu je do te mere dolazilo njegovo opšte obrazovanje. Ali ono što je bitno bilo kod Ostoje Mijailovića, to je tada vrlo jedna velika spremnost da toliko služi Novaku Nediću, da sam je tada video upravo ono o čemu vi sada govorite. Ostoja Mijailović je partizanovac onoliko koliko to definiše onaj koji ga je direktno tu doveo. Tada je to bio Novak. Kasnije, apsolutno u tom pogledu, isti taj Novak, ali kroz ove strukture kao čovjeka koji je bio i ostao generalni sekretar Vlade Republike Srbije. Vi nemojte zaboraviti. Od 2012. godine do dana današnjeg, Novak Nedić je generalni sekretar Vlade Republike Srbije. Da, retko ko je zauzeo... Retko ko. Samo tu funkciju. Pazite. Drugi u kontinuitetu. Drugi su se rotirali u kontinuitetu. Taj kontinuitet je ozbiljna stvar. Da. Ozbiljna stvar. Menjali su se i premijeri, Ana Brnabićka tri mandata. Novak Nedić je ostao. Vučić se menjao. Mada po ustavu i po zakonu nije neka funkcija, ali opet tu je u sistemu. Ne, to je ozbiljna funkcija. Da. Ako znate već tu strukturu fudbalskog kluba, košarkaškog kluba, itd. Možete im odgovoriti na pitanje kakva je struktura navijača
Partizana? Na jugu, na istoku, na zapadu? Sada? Sada. Dosta čudna, nesređena, konfuzna. I u dobroj meri, u ovom momentu, ja bih rekao da ni jedna grupacija, makoliko delovalo da je jedna grupacija u ovom momentu, koja, ajde kažemo, neobično to zvuči, drži neku vrstu vlasti nad tribinom, toliko je u tom pogledu nesigurna, toliko u tom pogledu nije stabilna, jer Partizanov jug, nažalost, posle onog hapšenja i tako dalje, je u interesu da ne bude stabilan. Da je uvek... Da nije u interesu da bude kontrolisan, a ne razbijen. Jer iz tog haoza može da... Nestabilan znači kontrolisan. Aha. Nestabilan znači kontrolisan. I stalno kontrolišete određene elemente. Prethodna čvrsta ruka Saleta Mutavog i Velje Nevolje, čvrsta ruka, ipak čvrsta ruka. Da ponovimo šta mislimo o tome, kakva je bila jedna i druga ruka. Ajde, kažete. Isto bile dve iste čvrste ruke. Nego? Sale Mutavi vladao je strahom. Veljko Belivuk vladao je šarmom. Saleta Mutavog su se plašili. Veljka Belivuka su voleli. Znači, Velja Nevolja bio šarmantan. Veoma. Prema u navijačkom smislu te reči. Molim vas. Nemojte mi izvlačiti iz konteksta i spočitavati nešto što nisam rekao. Da mi već imamo naslov za emisiju. Sve, divno. Velja Nevolja je šarmantan. Da. Da, ali van one kuće ili u toj kući. Kako je vodio navijanje. Kako je vodio navijače. Ja vam sada kažem. Sale Mutavi je poginuo. U krajnjoj liniji, jedna stvar. Meni je poginuo ubijenje. Samo da nešto, pa ovako sam mislio tim da je ubijen. Žezar nije. Ja sam Sale Mutavog ja sam ga vidio posle živog. Ovo je ekskluzivitet za vas. 15 minuta pre njegove smrti ja sam ga vidio živog. Pišite mi kako je to dalo. Mislim, kako je to izgledalo? Reći ću vam samo deo toga. Tog dana, Sale Mutavi je bio na pravnom fakultetu u Beogradu. Došao je kod mene u goste. Studirao? Htelo je. Zanimljivo da je i to čak pomenuo. Tog dana... Sljedeći naslov, Sale Mutavi student. Možete vi da izvrčite ga vrh, hoćete pinkovske i happy-evske... Pa s KTV-a prelazim na informer. Informerske, ako hoćete, slobodno naslove. Ali ja vam kažem šta se dešava. Ajde, slušam. 4 sednice Skupštine Partizana te godine nisu uspevale. Sjetite se toga. Poslije među njima, da vas sada ne opterećujem, a mogu da vam pričam, čitam jednu emisiju o tome, došao u poziciju da posljednja sednica zakazana toga dana za 26. oktobar 2016. godine je trebalo da je prelome navijači. Pata Karta je na sednici na kojoj Struja Novaka Nedića neće da dođe, a Struja koju predvode Ćurković, Vučelić i tako dalje, jeli? Nemojte zaboraviti, Ćurković je bio kandidat za predsednika, ne Vučelić, pre toga, da ne bude da sam ja dovodio Vučelića i tako dalje. To je ona scena gde je Sava Milošević izgubio živce. To je bilo u maju, odavno je to već, ovo je oktobar. To je bila druga sednica. Druga. Druga, ovo je četvrta. Sale mene kontaktira telefonom i pita me, profesore, ja ne želim da budem na pogrešnoj strani. Šta mogu da učinim da pomognem? I ja mu kažem da dođe da razgovaramo. On dolazi. Na pravni fakultet. Tako je. Znači vi vođu navijača. Tako je. Primate u kancelariji svoje profesorskoj... Njegova majka, recimo, je profesor univerziteta. Jeste. Između ostalog. Jeste. Mislim da smo u lekari možda. Tako je, tako je, vaše kolege. Da, znam. Ja mu kažem šta mi treba. Nećemo o tome sada, bit će možda prilike. Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ako možete da... Bilo je potrebno da obezbedi odgovarajući metod kako bi 5 navijača, od tih 5, barem 2, bila dostupna za glasanje za ovu Struju koja je bila potrebna da pobedi. Znači da 2 navijača
preume. Preume. A znamo ako, ih, kako navija, ako ne preume, kako se navijači preumljavaju. A pošto to nije baš bilo tako lako preumljavati, ono barem da dovede u poziciju da tim glasovima raspolažem ja. Učinio je to. Tog popodneva mi smo se našli ispred moje zgrade u 15 do 6 u jednom automobilu ispred. Ja ulazim u taj automobil, on mi daje papire. Papire, vidite. Ja sam radio samo s papirima. Papire koji su mi omogućavali pobedu. Posadi. Sedi jedan čovek koji nije reč progovorio. U tom automobilu? Da. Koji sam prvi put video. Prepoznajete ga, ne? Jeste saznali kasnije ko je? Saznao sam odmah posle ko je. Veljko Belivuk. Tada je on znao način koji ja radim. Tada je znao koliko sam uradio za Partizan. Tada je znao koliko sam apsolutno sve rizikovao. Da vam Knedić tada ne pobedi u Partizanu. Ali sve pravno činio. Na maksimalno mogući način koji jedan doktor pravnih nauka može da jednom navijaču objasni. A taj navijač da to razume. Takav navijač kao što je bio Sale Mutavi. Da dođe i da donese to što treba. A to je doneo, ti papiri su verovatno bili izjava... Ostavke. Ostavka ta dva navijača. Tako je, tako je. Koja tako je, mogu tako da pretpostavim su bila, na koje način je Sale Mutavi... Ja ne ulazim u to, ja sam dobio ostavke. Čisto. Ostavke sam dobio. Tako je. Isto možemo pretpostaviti koje da metode je upotrebljavao da bi... Vi možete da prepoznate što hoćete. Dobro, ja vam sada kažem. Ajde, sled događaja, sled da li događaja možete je... da posle toga on ulazi u automobil, taj automobil i... Odlazi, ja se penjem gore na splat, mene zove Vazura i kaže, Sale ubijen. Nisam ni čuo, nisam ni video. Eko, ja vidim, zaista palim TV, headline, vidim njegovu glavu i zašetano. Mogu sam biti ja. Veljko Belivuk više nije bio u tim kolima. Ne. Reklame, a onda finale emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja, profesor Vladimir Vuletić, moj večerašnji gost. Hajde da iskoristim vaše pravničko znanje, mada će mnogi reći da vi predajete rimsko pravo, je li tako? Da. Ali mogu da vas pitam o nekim političkim stvarima, mogu da vas pitam o rezolucijama, deklaracijama, Savetu Evrope. Možete da odgovarate na ta pitanja? Ja sam pre sve doktor pravnih nauka, pa sve dalje. Hajmo ovako. Savet Evrope, ulazak Kosova, šta to znači za Srbiju? Da li Srbija može da reaguje zamrzavanje svog statusa, izlaskom iz Saveta Evrope? Šta znači taj presedan da nešto što nema puni kapacitet države ulazi u ovu asocijaciju? Mnogo toga u poslednjem periodu se toliko ubrzava kad je reč o pritisku na Srbiju. Ja ovo samo moram da kažem pre svega kao pravnik, jer u dobroj meri nekolicina stvari koje nam se dešavaju, ne mogu da ih vežem i ne mogu da ih definišem drugačije nego kao jednu vrstu osjećaja krvi. Kada se oseti krv, onda se ide do kraja. Najčešće slabost kod, znate, nekoga, oni koji ga žele na panju, njegovu glavu, koriste kao odličan moment u kojem se ta glava može postaviti na taj panj. Srbija je u ovom momentu glava na panju. I Srbija je u ovom momentu u toj i takvoj, dakle, evropskoj agendi koja je postavljena, otprilike nešto što je istovremeno s jedne strane naplata neuvođenja sankcija Rusiji, s jedne strane, i opstajanja, upornog opstajanja, ja bih rekao i opravdanog opstajanja, sada kad se sve ovo sabere, i držanja se, držanja, dakle, jedne politike koja u tom pogledu, na prvi pogled deluje kao da smo izolovani od sveta, na drugi pogled, pogledajte sada ovo, ništa manje nije i ovo nešto što je izolovano od sveta, ovakva jedna rezolucija i ovakav jedan, dakle, sada domašaj ponašanja i Saveta Evrope i Europske unije. To sa jedne strane. Sa druge strane, činjenica je da smo
u dobroj meri došli u poziciju da ono što 12 godina se obećava, 12 godina se najavljuje, 12 godina se otprilike mic po mic ili kašičica po kašičicu sprovodi, a na tome se došlo na vlast pre, dakle, 12 godina, sada jednostavno takođe naplaćuje. Ta, dakle, mešavina jednog poluzadovoljstva, polunezadovoljstva, s druge strane, tog jednog mnogo manje izraženog principa štapa i šargarepe, jer ovde šargarepe više i nema. Ovde je samo manji ili veći štap za vas predviđen. Dovodi do toga da, ja moram da kažem, je ovo kako sada se Evropska unija postavlja i ponaša prema Srbiji. Nešto što meni liči gotovo na ništa manje način koji se ista ta Evropa ponašala prema pobedničkoj Srbiji 1918. godine u razgovorima prilikom ostvarivanja onog jeli kapaciteta u kojem će Kraljevina SHS tada biti prihvaćena ili neće biti prihvaćena kao nova država i da će biti priznata po tim granicama u kojima se nalazila. I tada smo bili u situaciji, ne smo mogli da objasnimo prosto, da naši veliki partneri, veliki saveznici i tako dalje, gotovo da kao da ne razumeju jednostavno neke osnovne postulate koji u suštini ovde i nisu pitanje razumevanja, i nisu pitanje logike niti morala. Ovde je u pitanju jednostavno jedan unapred pripremljeni, zaista, verujem, način na kojem Srbija danas treba da bude slomljena. U tom lomljenju Srbije pronađen je i najslabiji mogući moment. I najslabiji moguća karika, koja je slabila, slabila, slabila i sada je takva da se na nju može udarati baš onako kao što će čitava na kraju stvar i završiti. Srbija, nažalost, izgubit će, već je izgubila ovu bitku u Savetu Evrope, ovo što treba da komitet ministara usvoji, to je samo formalnost, ali nažalost mene više brine i mene više muči činjenica da treći put u poslednjih 20 godina se insistira na apsolutno nedopustivom, rekao bih kao pravnik pre svega, nametanju Srbiji genocidnog naroda. A dobro, o tome ćemo, to je posebna tema. To je to što stiže. Da, to je posebna tema, ali interesuje me šta Srbija može da uradi. Šta bi bio adekvatan odgovor na ovu diplomatsku ofanzivu? Znate kako, Srbija je najavila da bi u tom slučaju možda mogla da napusti Savet Evrope. To je ono što mi se čini da u ovom slučaju možda je jedino što može da učini, ali nisam siguran da će to, znate, ako vi niste za stolom, vi ste na stolu. Najčešće je takva i stvar, ukoliko vi napustite Savet Evrope, prosto će to biti problem Savet Evrope. I ja se plašim da bi Srbija u ovom slučaju napuštenje Saveta Evrope jednostavno izgubila i ono malo kapaciteta. Nemojte zaboraviti, Srbija je poslednja u stvari članica Saveta Evrope. Najmlađa. Ušli smo 2003. posle Đinđićeve smrti. Tako je. I to mi zaboravljamo, da nemamo taj kapacitet, znate, koji smo nekada imali kao članica osim Ujedinjenih nacija i tako dalje. Ovde je to i u našem slučaju veoma, veoma problematično. Druga stvar, vi gomilu nekih, pazite, ja bih rekao vrlo važnih, i verovatno za običan svet i za naše građane, jako, jako značajne procese, jako značajne načine i jako značajne isto agende u kojima Savet Evrope vam pruža. Recimo, pazite, nemojte zaboraviti da, recimo, primer radi, samo Sud za ljudska prava u Strasburu ne bi više bio nadležan za nas. A koliko smo puta imali priliku da upravo preko tog suda ostvarujemo određena pravila, onda kada sve institucije u ovoj zemlji zakažu, onda kada sve ostalo neme, onda se obraćamo tom sudu gde više ne bismo mogli da se obraćamo. S druge strane, postoji gomila još, veoma važnih procedura u kojima ostvaruju obični naši građani određene benefite. Da ne govorimo takođe i činjenice da Savet Evrope u krajnjoj liniji definiše i politiku koju i Evropska unija u svemu tome postavlja kao svoju centralnu agendu u pogledu nas koji se i dalje nalazimo na tom putu. Bezmalo, iako smo pre dva dana dobili, ja bih rekao, evo vidite, očekivano, formalno uslovljeno da je Ohridski sporazum
sporazum postao deo naših pregovaračkih procesa i naše pregovaračke agende. Udarac još jedan. To je još jedan podbočni. Mm-hmm. Znate, taj plan modrih cevanica, da, rekao bih, je problematičan. Scholz Macronov plan više zaista, ja do tog trenutka ga nisam nazvao evropskim planom, ali kad je postao deo poglavlja 35, tako to je evropski plan. I onda ako želite da nastavite evrointegracije, vi morate da primenite taj plan u dogovoru sa sponzorima tog plana. A, profesore, u Srebrenici počinje genocid? Ne. Ne? Ne. Dakle, vi kao profesor... Ja ne znam što je u pitanju Srebrenica. Kao prosto, doktor, u pitanju je pitanje genocida prava, kao termina. Ajde, osporite presudu Haškog tribunala i... Presuda nikada nije ni presudila da je Srbija načinila genocid u Sarajevu. Ja ne govorim da je Srbija načinila genocid. Ja pitam, da li je zločin genocid koji je učinjen u Srebrenici okarakterisan kao genocid? Da li je ili nije? Nažalost, jeste. I ja mislim da nije dobro ta presuda presudila. Niste vlasni, niste sudija. Nisam sudija. Dakle, ali mogu da pogledam. Haški tribunal je taj... zločin okvalifikovao kao genocid. Jeste ili nije? Međunarodni sud pravde u postupku Bosne i Hercegovine protiv Srbije i Crne Gore, da li je taj zločin u Srebrenici okvalifikovao kao genocid? Jeste ili nije? Jeste. Dakle, za dva međunarodna suda, taj zločin je zločin genocida. Mm-hmm. Jeste ili nije? Recimo, nije za Efraima Zurofa? Ko je pa taj? Ko je Efraim Zurof? Da. Najveći jevrejski autoritet u pogledu i upravnih centra. Jel sudija? Molim vas, da li je sudija, nije sudija. Ovde postoje, pazite. Zato što govorimo o posljedicama sudskim. Dakle, dolazimo do deklaracije koja je sudska posljedica direktna, da, presude Međunarodnog suda pravde. Da li je deklaracija Narodne skupštine Republike Srbije okvalifikovala... Jel Pavle ili sudija? Jeste. Jel presudio penal? Jeste. Jel bio penal? Jeste. Jeste, a? Pa po zapisniku, ono što će se... Koliko je Pavle Ilić u pravu, toliko je i ova presuda... Pazite. U pravu kada kaže da je to bio genocid. Pavle Ilić je sudija, postoji iznad suda, znači mi smo mogli da se žalimo, valjda postoji druge instance da se utakmica poništi, da se ta presuda dovede u pitanje. Evo, nismo se žalili. Pa nismo se žalili. Pa nemamo dobar menadžer da se žalimo. Dakle, deklaracija Skupštine Srbije, da li je okvalifikovala ovaj zločin onako kako ga je kvalifikovao Međunarodni sud pravde? Da li je... deklaracija naše skupštine rekla da se prema ovom zločinu odnosi nije kao što je okvalifikovao Međunarodni sud pravde. Možete da kažete ne znam tačan tekst deklaracije, ali znam da nije baš na taj način. Neću vas opterećivati. Dobro. Dakle, da li je rezolucija koja se sprema o Srebrenici, Skupštine Ujedinjenih nacija, obavezujuća ili nije obavezujuća? Evo ovako. Vaša deduktivna logika ide sljedećom trasom. Ptica leti. Avion leti. Zaključak, avion je ptica. Ne. Tako vi zaključujete? Da. Ptica leti, apsolutno da. Avion leti, ptica i avion imaju sposobnost letenja. Ma nemojte mi reći. Pa neće biti baš tako. Nego? Pa neće, to smo već rekli u prve dve premise. Već smo rekli da imaju sposobnost letenja u prve dve premise. Šta će vam onda zaključak koji je rečen u prve dve premise? I avion su nije leteći tako. Objekt. Jel te, molim vas, neće biti. Vaša deduktivna logika je pogrešna. Dobro. Jer proističe iz premisa koje vi navodite i vi sve vreme sada meni dajete jedna, pa druga, pa treća, da bi došlo do zaključka da u pitanju je genocid, da, u pitanju je potpuno nešto jasno što su dva suda presudila, što će sada biti evo predmet. A to nas, inače, neobavezujuće, uzbudi rečeno, rezolucija. Bravo! Pa ja ne govorim ovde u istorijskom kontekstu, da li je nešto bilo ili ne. Kad mene pitao je li bio genocid, ja kažem pa nisam bio tamo. Ne znam.
Ali, kad me pitate ali, o presudi... Jeste bili u Rimu, kad je spaljen Rim? Pa ne znam. Ali ima valjda neke primarne dokaze i sekundarne dokaze, pa valjda postoji neki istorijski sud. Ovo je bilo pre 30 godina za istoriju, to je trenutak. Da, to je trenutak, znači, apsolutno. Ja sam, čak i mislim da je i prerano. Ja sam isključivo, isključivo protiv zabrane ili protiv onog zakonskog sankcionisanja o negiranju genocida. Ja sam, kao što sam rekao, amerikanizovani Srbin. U Americi možete da negirate holokaust, da ga dovodite u pitanje. Da. U Americi možete sve da dovodite u pitanje. I ja, naravno, svaki autoritet i svaku temu dovodim u pitanje. Zašto? Da bi se istražili, da bismo došli do istine. Za genocid istinu... je potrebna najprostog govoreći genocida namera. U redu. Genocida namera. U redu. Znate šta je genocida namera? Ja vas pitam samo kakve su posledice. Ja vas pitam, znate šta je genocida namera? Objasnite. Najprostije govoreći, genocidna namera... Da istrebite neki... Da. Grupu. Evo, po nekoj grupu. Neće biti da je grupu. Pa čakajte, znači sad samo... Šta sad, je li istrebite navijače Zvezde, znači ste genocidna, znači ne grupu, šta? Pa dobro, nećemo sada da dolivamo ulje na vatru. Pa nije, nego vam kažem, jednostavno nije grupa u pitanju. Grupa, nije piše grupa. Nije dovoljno za grupu. Preseljenje grupe iz jedne grupu, nedozvoljavanje... Pa čekajte, pa kakve grupe? Opet, šta, ko se nalazi u toj grupi? E pa ne znam šta je tačna definicija grupe. E pa molim vas, ja vam sada kažem. U pitanju je celina određena, a ne grupa. Pa dobro. Grupa i celina nisu isto. A šta je razlika? Ogromna je razlika. Celina može biti za koliko grupa. Ja može da... Pa grupa je manja od celine. Značajno manja. Može biti 10 grupa unutar jedne celine. Pa čekajte, je srpski narod u Hrvatskoj celina ili deo nekog naroda? Celina. Kako celina? Ona je deo nečega kolektiviteta. Celina, ne, celina. Molim se, celina srpskog naroda, to je celina. A određene grupe postoje unutar te celine u Hrvatskoj i u Srbiji u krajnjoj liniji. Pa imate južnjake, imate grupe su, recimo, ne znam, Vojvođani, ne znam, Zapadna Srbija i tako dalje. Laičke koliko sam ja razumeo, svi smo Srbi u celini. Sproveden je genocid nad srebreničkim muslimanima. Pa da li je moguće da srebrenički muslima može biti celina na kojoj se... Ma to nije celina, nego ne svi... Čime teritorija toliko ograničena, ne može biti genocid. Ma čak nije ni teritorija. Najprostije. Nije čak ni teritorija. Nisu čak ni svi srebrenički muslimani, nego muškarci i to vojno sposobni muškarci. Nije tačno. Kako nije? Pa nije tačno. Pa ja sad dovodim u pitanje... Ko je to definisao, ko je to odvajao vojno sposobne muškarce? Ne, pa... Od koga? Od koga? Ma od koje grupe? Od koje grupe? Pazite, imate... Odvajane žene i deca i starci. Unutar kog, čega? Unutar... Srebrenice. Pa čekajte, molim vas. Pa čekajte, molim vas. Jesu to svi muslimani? Ne. Je li to celina veća od Srebrenice? Ne. Moje, znači unutar jedne male celine. I to unutar, znači imamo skup. Znači imamo skup. Šta su kravice pre toga bila onda isto genocid? Pazite. Pa čekajte, su kravice pre toga genocid? Ne, zato što nije bila namera. Kako nije bila namera? Nije bila namera. Niste pobojeni sa muškarci. Ma... Pa čekajte, molim vas. Nema namere. Jom Bože, kako nema namere? Nigde nema namere. Vi kao da ne znate šta je bilo u kravicama. Kao da ne znate šta je bilo pre toga. Šta je bilo u kravicama? Meni nije jasno. Potpuno identičan pristup je bio. Meni nije jasno kako su došli do reči genocid. U jednoj opštini, ja to mogu da sporim, u jednoj opštini gde se odvajaju žene, deca i starci i ubijaju se vojno sposobni muškarci. Molim vas. I to je sada genocid. To je, mislim... Molim vas, apsolutno je nemoguće. Ali prihvatam da je jedan sud... Znači, nema namere, ovamo ima namere. Pa nema namere. Nema namere prema celini. To je ono što je problem, shvatite to. Vi, kao profesor prava, meni kažete da Međunarodni sud pravde nije doneo statut u kome se genocid može počiniti i nad grupom. To mi kažete. Nigde ne stoji upravo izraz koji ste pomenuli kao izraz koji definiše genocid i njegovu opredeljenje. U redu. Pozivam gledalce da prouče ovu temu. Može. Ali ajmo. Znači ja se ne bavim... Dobro, tome, da li je bilo, ne, dakle, to je sad istorijska već tema, nego govorimo o posledicama ovih presuda. Dakle, već su neki ljudi, zločinci koji su počinili taj zločin, tako je, osuđeni na doživotne robije. I? Kakve više mi posledice možemo imati kad je Međunarodni sud pravde već doneo presudu? Ja vas pitam, kao što kažem. A zašto je potrebno uopšte pominjati sada to ako je sve inače presuđeno? Samo da kažem. Dakle, presuđeno je... Zašto ići dalje?
Upravo se vraćam na ono pitanje. Ako nije ideja da se nam narodu nametne polako, žig. Polako. Pa ja, moje pitanje, Imamo sve osuđene individualce. Tako je. I šta je sad posredi? Plus, kada je kolektivitet u pitanju, da. Srbija da. Je osuđena samo da nije iskoristila sve svoje instrumente da to spreči. I eksplicito se kaže da nije učestvovala u inspiraciji, organizaciji i podstrekivanju tog zločina. I kad sve to imamo, čemu sada ova rezolucija služi? Čak i, ali ja vas pitam, čemu služi? Ja vas pitam kakve su posljedice. Čak i da se desi ta rezolucija... Apsolutno su posljedice da se jednom narodu nametne novi žig. Jer niko neće da razmišlja toliko kako vi razmišljate. Koji novi žig? Pa novi žig, jednostavno, pa ako već imate sve ovo što imate, čemu služi dodatak tome? Jer meni je rezolucija Skupštine Ujedinjenih nacija. Pazite, tu se Izrael osuđuje, pa ono, u jednom mandatu po nekoliko puta. Da je okupator, da je agresor prema muslimanima, palestincima, da su okupirali zapadnu obalu. Dakle, te rezolucije su neobavezne. Izrael kaže, Bogu hvala da se na Skupštini Ujedinjenih nacija ne odlučuje o sudbini Izraela. Smeje im se u lice jedan Izrael. Da. To znači, what's the fuss? Mislim, u čemu je frka? Tolika oko te rezolucije kad smo preživeli presude, kad smo preživeli presude i živimo sa, sa tom presudom deceniju i po. Ja vas zapitam, znate li ko je zaista inicijator te dve? Koje dve zemlje su inicijatori? Jeste sponzori ili... Inicijatori, sponzori, da, baš sponzori. Pa Nemačka je Nemačka, druga je Ruanda. Pa dobro. Pa molim se. Pa dobro. Ruanda je kaznila sve koji su počinili genocid. Nemačka je... A da li je osuđena na to? Da li je bio, bila... Ali... Kazala sve koji... I mi smo isto, pa? Pa dobro. Što oni nemaju također? Što, pa dobro, evo, mi ćemo budemo... Sponzori njihovi, jel? Ne, mi ćemo budemo sponzori rezolucije u kojoj će se Turci osuditi za genocid... Nad Jermenima. Na Srbima. Na Srbima, može. Malo. A Hrvati? Hoće li? Hoćemo i... Pa dobro, sad Hrvati, znate šta, malo je... Pa ima veće kolektiviteta nego onog u Jasenovcu. Pa ima, znate šta, ali tu imam jednu moralnu dilemu, ne zato što sam neki kroatofil... Pa nisam ni ja kroatofil, nisam ni kroatomob, fob i tako dalje. Nisam ništa toga, ali opet, ako su sinovi zaklanih ljudi pristali da sa tim Hrvatima prave novu državu i žive u bratstvu i jedinstvu, ko smo mi 4 generacije kasnije da sad nešto... kopamo po tim jamama. Zar sinovi tih istih iz Srebrenice danas žive zajedno sa ovim u Republici Srpskoj u toj Srebrenici? Pa ko smo onda mi da se ponovo kopamo te rane? Pa ja kažem da ne treba. Pa što bi su to radili? Ja kažem da ne treba. A ne samo kažem koje su posljedice te, koje su realne posljedice, osim tih metafizičkih žig neki, nemam pojma. Kakav, jer jasno se tvrdi da ni Srbija, ni srpski narod nisu to počinili već pojedinci. Mislim, osim te metafizičke... recimo Bosni i Hercegovini, da tuži Srbiju po tom pitanju. A što kad nema novih dokaza? Nema novih dokaza. Pa nema novih dokaza. Njima će poslužiti kao osnov da tuži ponovo. Pa da vidimo što. Pa to je politička stvar. Pa čekajte, govorim to pravno. Pa pravno nema potrebe ni za ovim, a politički se dešava. Mene više plaši proces onih gde Jovica, znači, gde srpska UDBA direktno kontroliše one škorpione koji čini zločine, gde se doveo u procesu Jovice Stanišića, znači čelnika srpske UDBA, direktno je dovedeno u vezu sa paravojnim informacijama koji su činili zločine po Bosni. Znači, mene više ta presuda brine da je direktno Srbija odgovorna za neke zločine, od neke rezolucije Ujedinjenih nacija, ma koliko bila velika ta skupština, ja vam kažem, Izrael im se smeje u lice. Ma sve to je divno, ali zato što vi jednostavno imate pogled koji je apsolutno u tom pogledu razuman nekome koje, ja vas razumem, ali opšte uzav govoreći, ipak, nemojte zaboraviti da to, saglasit ćete se sa mnom, je li potrebno uopšte? Ma nije nikako, to je glupost, ne, svetskih razmjera. Čekajte, ali zašto? Zašto onda? Dobro. Morate, kvi bono, kome koristi da ovo? Ajde, pa odgovorite mi. Ja ne vidim, osim onim zemlja koji imaju nameru da Srbiju dalje cede zbog toga. Je li u pitanju sada Srbija ili je u pitanju dodatno šamaranje Vučića? U pitanju Republika Srpska, ako mene pitate. Republika Srpska, koju mnogo volim. Republika Srpska za koju brinem. Republika Srpska za koju nisam siguran da li će posle toga moći tako lako da opstane. Napravljena je posle tog genocida. Ma molim vas, napravljena je napravljena genocidu. Nemojte, molim vas. Pa napravljena je posle toga. Očekajte, čoveče. Posle čega? Posle tog genocida.
Pa da, ali na kažu, reći će, na krvi genocida, na tome će reći. Da. E, takva genocida tvorevina ne sme da postoji. Ako... E, ja za toga brinem. Pa čekajte, pa Nemačka je napravljena na genocidu nad Jevrejima. Ne možete Hrvatska Nemačku... je napravljena da, na, da, na, da, na da, genocidu nad Srbima. Da, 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 50 godina bila podeljena na pola, na, na pola zemlje. Molim vas, bilo protektorat, ruski i američki. Pa nije, pa čekajte, pa nemojte, nije pa, to nije suština, tačno. Nego je suština. Nemačka napravila moralni i politički otklon prema Hitlerovoj Nemačkoj, a i mi smo prema Radovanu Karadžiću i Mladiću isporučili smo i Hag. I čemu sad sve ovo onda čisti služi? Smo, pa čemu služi? Glupost, da se dovede u pitanje Republika Srpska, shvatite. Svetskih namera. Doveže se u pitanje Republika Srpska. Ja vam to kažem. I imaju, to li, imaju li pravo? Nemaju, nikakvo, ali imaju pravo jačak. U ovom momentu. I to je problem. I ulazimo li u, u eru snage ili prava? Uvek smo bili u eri ceo 20. vek. Ceo 20. vek. A 21. vek, što ne gore potpuno, svodi se samo na golu silu. I na pravo gola sila. Nema sile prava. Ima pravo sila. Pa čime se onda vi bavite? Čemu pravni fakultet? Pa ja ću vam reći čemu se ja bavim. Pa vidite, čemu se ja bavim. Čemu knjige? Čemu? To bi, kao ja da vas... Vidite, kao ja da vam kažem, umrećete. To kako se vi ponašate. Pa, kuda ja vama kažem, umrećete, medicina nema svrhe. Tako vi dođete, ko Kosta Čavočki što kaže dođe, pa nema prava. Pa za šta primaš platu? Šta učiš? Šta predaješ đacima kad ne veruješ u pravo? Postoje samo sila. Vidite, to kako se vi ponašate, Dikiću. Ja ću se razumjeti s ovim. Hajde. U Srbiji prilike su take. Babe slave, preziruju junake. Zato i vi, srpska deco, ne mušte se džabe. Srpska deco, postanite babe. Toliko o tome. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. I naravno živo Partizan. Živo Partizan. I majke Srbije. Tako je uvek. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.